Dobar dan, ljudi, sam vam ovo Kašin Stanković. Danas ćemo igrati Dream Ligu Šakar 2019. Sad ulazimo i imam tim managementu ovako. Bogman, Mavidi, Ventan, Kurka, Vane, Urbanski, Tomas, Janus, Davies, Wilson, Komli, Hamilton. A sad, Clark. On nam je golman da ga zamenimo. Tako, Raferanina, Hamilton, Najsmin, Vera, Fernandez, Brar, Asma, Low, Gibbs, White. Next, Fikture, to je nešto da igramo my club. Idemo na trening. Kao što ćete vidjeti, imamo trening bez protivnika. Sad ćete vidjeti. Samo se dodajemo, vežbamo šuteve i to. Evo Bovme, na primjer, da promašika. Dobro, sad ćemo dati gosi. Sigurno. Ne može da se da go. Prati me. Pratio me golman. I go. Da, to je najbolji deo kad neko doda i onda daš go. Evo ga i ovaj go. Davies. Kamavididi. Bowman i u prečka. Uf, baš dobar golman. Nisam očekivao ovakvog dobrog golmana. I da je gol. Sad idemo na freaking vežbanje. Cavani. Ne može. Sad idemo opet. Ovo je samo vežbanje i šutiranje, da bih mogao lepše da uvežbaš. I ne, ovo uhvatio živu. Sad malo jače. Cavani, lepo, lepo. Da sam ga baš lepo. Evo ga živu uhvatio. Ali ne znam to što baš živu. Sad sam ga promašio, naravno. Te sam nešto da probam. Evo ovaj test. Znači oni da skoče i ja da ono kao dodam. I to sam baš htio da uradim, zato što je to De Bruyne uradio. I baš ga cooler odradio. Ja sam to da uradim da vidim kako probao u igrici. Mislim, ne možda kažuš igrica, ajde da daj mi gol na 1-0. Trebaš igrati. Igrati, truditi se. Vidi, ovaj natr tu dupe. Kako smešan. Cavani. Cavani brani koš. Cavani promašuje. Maši Cavani. Cavani. Kakva odbrana. Ovo je moj gol. Kako brani Clark. Znači, ja ne mogu verovati. Ali sad nije mogao, sad nije mogao, nije mogao. Ko da će da baci za aut? Sad ćemo malo ovako i sad ću uhvatiti živu, naravno. To sam i te da vidim kako će da se baci. Odlična odbrana, sad idemo u šijenom, a sad sam ga potigao, pa sad sam ga promašio.
A sad idemo ovde, tako. Tačno sam ga centrirao. Evo ga, centrirao sam ga. I sad sam ga promašio. Valjda ću ga sada dati. I dao sam ga go. Dao sam go. Pa idemo na korner kick. Idemo na korner kick. Dodao sam, čudno. Dobro, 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 znam. Si podigao ruke. Uf. Sad ćemo da probamo iz voleja. I probao sam iz voleja, ali mi nije uspalo. Ovo je bilo za dlaku. Dlaku. Sad sam ga onako, nisam baš lep. Sad ćemo da vidimo iz korner kick. Ne može uz liniju. Hnub. A daj, ne mogu da dam go. Hoću iz voleja. I dao sam ga. A ne baš iz voleja. Nego, sad ćemo da vidimo. Wilson. Ma vidi ti, daj go. Evo ga Cavani. U Bentancur, mnogo loše. Mnogo, mnogo loše. Dajem gol. To je najbolja prilika za davanje golova. Ovo je bilo, znači, da ne poveruješ. Komri, Cavani, Bentancur i korner. A ja sam se zbunio kako da šutiramo penale. Naučio sam da treba ovako. Vidiš? Sad sam ga promašio, ali savladaću. Evo, isto ponavlja. Savani, daj go, Cavani. Sad ćemo ga ovde. Daj go. Kakvo. Uvi se bacio tamo. Joj, kakva prilika. Sad idemo free training. Sad ćemo ga, samo jednu asistenciju. Pa odmah idemo da se bacimo na pasa. To je to. Što se tiče toga, idemo da igramo protiv Sir Johnstone. Kao što vidite, borimo se protiv njega i sad ćemo da vidimo da li ćemo dati golovi protiv njega ili ne. Možda se desi da izgubimo, pobedimo. Iznenačeno. Nemam pojma. Sad ćemo da vidimo, ja ga napadam. Uzeo sam mu loptu, Mavi Didi, Tomas. No, izgubio sam loptu, evo, Urbanski, Bentancuri, golkik. Ovo je bilo loše. Mnogo, mnogo loše. Ali dobro, koga briga.
Šta ćemo da vidimo? Kod mene... Šta? Free kick! I sad je promašio, naravno kad se iznervira. Pa naravno. Šta će drugo da očekuje? Wilson ga napada. Ajoj. Teško meni. Evo Gurbanski, napokon mi je nešto uradio. Gol kick. Clark. Sad ću da ga uklizam. Penalti! Šta? Šta bre? Kako? Ja ću bez veze. A daj. Dobro, ajde, potrudit ćemo se. Bowman, Komri, daj. Dobro, potrudit ćemo se da damo go. Komi je ovo Bentancur. Opet Bentancur. Tomas, Novi Didi. Mavi Didi opet napada. Bovmen. Bovmen daje go! Jako je dodao u go. Sad ćete da vidite. Blestavo. Op. Najlakše. 1-1 u 40. minutu. Ako sad damo... Daj! Otkud više frekikove? Zašto meni ne? To se uvek pita. Valjda sudija navija za taj tim. Zamiš da se to desi. Onda samo foul penal i ono 8-10 prema nula. Evo neka reklama. Rezum. Ima lopta Davis, Bentancur, Kabamanuk, pa Mavididi. Joj, evo ga Cavani. Ne, joj, kakva prilika. Dobro, uhvatio ga. Uhvatio me. Ja stižem, ja stižem. Wilson. Joj, znam taj dribling, kad hoćeš da uhvatiš, a ti ga samo zazaš. A to je baš dobra fora. Goal kick. A ne znam, malo je glupo kod ove igrice kad ti strelica pokaže na stranu gde je tu put, onda ti tu šutneš. Evo, sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš. Znači, treba ti centar gola. Evo, sad bih dao prečku ili bih promašio. Evo, sad bih šutnuo, pogodio bih tačno ovde. Evo, vidite ovu strelicu. Kod Bovmana. Sad je prešlo kod Kavanija. Prešlo je kod Kavanija i onda
Uzakavarim loptu i baš me briga. Otišao. E, sad ćemo... A, faul! Šta? Ne mogu verovati. Nećete verovati. Nije moguće. Znači, jedan sudija je jedan, a taj sudija, ko da ima 1000 sudija, onda sudi 1, 2, 3, 4, 5. To nije normalno. Full team, e, bravo, pobedio sam. Dobro. Tako ćemo i drugi put. Sad ćemo da vidimo... Ajde, sam kavani, da je... Dobro, dobro. Nije, te sam bonus. Ćao ljudi, vidimo se drugi put i pozdravljam vas, Vuleturac. E, samo ovo, free, i to je to. Bingo shop. Znam. Znam, to moj tata ima. Moj otac, da. Da. Bingo shop. Zdravo ljudi, vidimo se drugi put. Kad budem snimao, zdravo!